Ćao svima, dobrodošli u još jedan video. Opet ja, lud. Ali ovog puta neki drugačiji video. I to na temu šta sam ja to dobio, neke poklon, ne... Iskreno nemam blage veze ni šta sam dobio. Nemojte da me ništa pitate. Sad ćemo da vidimo. Hajmo da krenemo. Prvo ćemo da otvorimo ovu kesu. I... Mislim sam da je ovo košulja. Jeste košulja. Divna košulja. Da. Ima velika. Dobro. Znači ova košulja. Lepa je. Znam ovaj već miris. Dobro. Dobro. Sljedeće. Ova je moćna. Ovo moram nositi. Ovo je baš moćna majica. Šta je ovo? Sam eto da vidim. Ono neka ruka i neko nešto svira. Jes! Velik, ma nije. Kakšiš? Ovako izgleda, od nazad ništa. Bela. Što lepo miriše. Sad će imati na miris poseban. Dobro. Sljedeće je ovako. Kupi više vredi. Da. Tetra pak poklon slijedi. Ovako je iza. Više dalje, duže traje. Dugotrajno moj. Dobro, nema se. Lepo. Kao sam opet oblika. Izađi. I ovu majicu. Dobro. Ova majica. Iza. Ništa nema isto tako. Najviše mi se sviđa naravno ova dugih rukava. Ova. Moderna je sva. Kako? Zato da strpam u kesu. I sada nešto zaista malo. Torba baš lepa. Nova. Iskreno. Dobro mi stoji. Dobro. Nije još napunjeno. Ali je dobro. To bi bilo to i vidimo se u sljedećem videu. Ćao.